Mi ne kasnije mnogo, negde oko 5 minuta do 10. Pa ja čekaj malo, viš da sam promukao. Evo, pošto sam ja prvi put kod vas. Trebali ste da nam javite, da će snimate, da se učešljamo, da se sredimo. Tako da. Evo idemo, prva pesma svoje prve ploče. U stvari iz druge ploče, ljubio sam, nisam znao da se tuđa žena. Idemo dalje. Thank you.
Thank you.